Stručnjaci navode da je posle ulaska ruske vojske u Ukrajinu promenjena bezbednosna arhitektura sveta. Kako će se to projektovati na Zapadni Balkan i sa kakvim se bezbednosnim izazovima s tim u vezi suočava naša zemlja? Sa koliko geopolitičke štete bismo mogli da se provučemo kroz sukob u Ukrajini? Odgovore na ova pitanja potražit ćemo od profesora na Fakultetu političkih nauka u Beogradu i vršioca dužnosti direktora Akademije za nacionalnu bezbednost pri Bezbednostno-informativnoj agenciji i profesora doktora Dragana Simonovića. Gospodine Simonoviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan. Ono što nas uskoro očekuje jeste obraćanje predsednika Vučića o stavu Srbije, o onome što se dešava u Ukrajini. Dakle, znaćemo, sve će se znati za nešto više od sat vremena. Prema vašem mišljenju, kakva će odluka biti, odnosno kakva bi odluka trebalo da bude? Pa jako je teško govoriti u ime rukovodstva ili o nečemu o čemu tako veliki broj važnih ljudi odlučuje. Ja mogu da govorim kao profesor sa mog aspekta. Mislim da će to, da je ovo najteži trenutak ove vlasti, jer praktično se ono što je krasilo ovu vlast i samog predsednika Vučića, to je umeće ophođenja sa svim velikim silama. To je malo ko do sad uspeo. Zapravo mi nismo imali baš skoro nekog od tih vrhunskih političara koji su dobro stajali na svim stranama, kao što sada Aleksandar Vučić odlično stoji i u pogledu odnosa sa Zapadom i u pogledu odnosa sa Rusijom i u pogledu odnosa sa Kinom, a isto tako i sa Evropom u onoj meri u kojoj je to najviše moguće. I mislim da je taj prostor neutralnosti za koji se Srbija izborila sada jako sužen. Mislim da je u ovom trenutku taj prostor minimalan, zato što kad počne neki konflikt, onda sve strane u sukobu, gledajući svoj interes, želeći da pobede u tom sukobu, pokušavaju da nađu saveznike ili bar da spreče da neko bude protiv njih, kako bi zapravo obezbedile svoju pobedu u tom konfliktu, jer nikome ne odgovara da ima protiv sebe što više protivnika, a naročito ne one koje smatra prijateljima. A mi smo uspeli da postignemo taj odnos sa velikim brojem zemalja koje su u ovom trenutku u konfliktu ili zainteresovane za konflikt. Zato mislim da će ta odluka biti jako teška, vodeći računa o realnosti i o međunarodnom pravu i o činjenicama, ali i o našim interesima. Zato što sam siguran da će naše rukovodstvo poći od interesa koje imaju država i narod. Naš interes je da što više izbegnemo moguće štete, a štete već vidimo po cenama koje su krenule da, kada je reč o energentima, o mogućim nestašicama gasa i nafte i svemu tome što događa u celom svetu sada zbog ovog konflikta i što niko ne može da izbegne. Štetu će imati naravno najveću Ukrajina, imaće zbog tih sankcija koje su uvode Rusiji sama Rusija, imaće Evropa ogromne štete, a mi kao sastavni deo evropskog kontinenta to ne možemo izbeći. Imaće čak i one ko uvodi sankcije Sjedinjene Države, one će imati takođe štetu, jer neće ni njih zaobići odgovarajući ekonomski udarac, zato što se zavode i sankcije jednom velikom sistemu, kao što je Rusija. To nije isto kad vi uvedete embargo nekoj Srbiji ili Republici Srpskoj ili nešto. To su jako veliki sistemi. Rusija je povezana na mnogo načina i sa Zapadom. I ono sve što bude trpela Rusija u određenoj meri će se reflektovati i na ekonomsku situaciju Zapada, tako da će prosečni američki građanin takođe imati odgovarajuću ekonomsku
štetu od ovoga što se sada zbiva. Ali se mi vratimo na Srbiju, profesore. Evo ovako, dakle, bilo je, spomenuli ste u jednom trenutku teritorijalni integritet Ukrajine. Dakle, bilo je tokom dana manipulacije oko toga kako su objavili pojedini mediji da je vlada Srbije, ne znam, odbila da podrži teritorijalni integritet Ukrajine, što je demantovala premijerka Ana Brnabić. Dakle, u dokumentu prosleđenom iz Brisela koji je vlada odbila da potpiše, navodi se, pročitaću, dakle, ovako, uredba Saveta Evropske unije 2022/259 od 23. februara 2022. o izmenama i dopunama uredbe Evropske unije broj 269 iz 2014. u vezi sa restriktivnim merama u pogledu radnji koje podrivaju ili ugrožavaju teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost Ukrajine. Dakle, ne govori se o teritorijalnom integritetu, već o sankcijama koje su odbijene, što su ti mediji i objavili, ali su tendenciozno insistirali na pitanju integriteta, usput ne objavivši demanti premijerke Brnabić. Dakle, koliku štetu po najvažnije državne interese mogu da izazovu ovakvi tekstovi? Pa, znate šta, i bez rata i bez konflikata u politici neprekidna vlada dezinformisanost. Mnogi mediji praktično time obavljaju svoju funkciju, time što dezinformišu građane, neki su i napravljeni za to. A ruku na srce, teško je naći jedan medij koji bi se mogao pohvaliti apsolutnom objektivnošću. Svakako da dezinformisanje nanosi štetu. Ali kada su u pitanju najvažniji nacionalni interesi, da li bi trebalo da nastupimo nekako jedinstveno, bar se to očekuje? To bi bilo jako dobro, to bi u stvari bilo najbolje, ali ja se bojim da to nije moguće, zato što mnogi su protiv, ne gledajući o čemu se radi. Znate, mislim, u nekim sredinama, u nekim razvijenim zemljama, a ni tamo to nije idealno, ali u nekim sredinama, ipak recimo skandinavskim zemljama, gde je demokratija možda i jedina prava, onako kakva je zamišljena u udžbenicima, tu opozicija igra konstruktivnu ulogu, pokušava da pronađe ono što nije dobro za nacionalni interes, za funkcionisanje države, da bi unapredila sve to i da bi se pokazala kao bolja sa rešenjima i kao neko ko može da uoči loše rešenje. Međutim, u sredinama u kojima je vrlo niska politička kultura, kao što je naša sredina, gde postoji ostrašćenost, kao što je naša sredina, gde postoji sklonost dubokim, nepotrebnim podelama, besmislenim, vi s pravom govorite o tome da bi bilo jako dobro kad bismo se sad svi okupili u ovim teškim trenucima i razmislili o nekom nacionalnom interesu. A taj nacionalni interes bi bio po meni da se sada ne delimo mi i da ne navlačimo na sebe grume, gromove i munje. Upravo tako, da. Jer da vam kažem, kada... Šta god odlučimo, neće biti dobro, dakle, u ovoj situaciji. Kad udaraju gromovi, da vam kažem, nije to tako daleko. Kad udaraju gromovi, oni mogu da udaraju malo levo, malo desno. Mi spadamo u područja koja su stabilna, ali koja je prilično lako destabilizovati zbog odnosa koje ima, recimo, Republika Srpska sa ostatkom federacije, odnosno Bosne i Hercegovine, Srbije, uzev u celini zbog problema Kosova i Metohije i mnogo čega drugog, što na Balkanu tinja, kao što je islamistički ekstremizam koji je permanentno prisutan. Dakle, moglo bi se naći mnogo razloga za pacifikaciju Balkana. Zato nije dobro u ovom trenutku teretanati i ići samo protiv svega što, recimo, vlast radi. Isto tako, vlast bi morala da ima i razumevanje, i ona je pokazala ta razumevanja, recimo, oko Rio Tinta ili oko ekološkog pokreta. Pokazala je tu spremnost. Oko onome što jeste interes građana. A da vas pitam, profesore, ajde, malo pre sam... Ali hoću da kažem, ne treba, u opoziciji postoji ljudi koji misle da je uloga opozicije da sve napada što radi vlast. To je besmisleno, znate, mislim, jer sigurno je da svaka vlast nešto dobro radi. I ne možete sada sve rušiti i sve na neki način osporavati, jer to nije uloga opozicije. Kao što je uloga vlasti i funkcionisanje vlasti nikada ne može biti savršeno. Ali, kažem, to sve treba bude konstruktivno radi unapređenja, a bojim se da kod nas ta situacija o kojoj vi priželjkujete ne postoji, bar kad je reč o jednom broju onih koji bi samo da praktično sruše vlast
jer to nije mudro u ovakvim situacijama. Možda kada postoji neka faza mira i stabilnosti, može se i tako ogledati svako, ali kad postoje ovako teške situacije koje bi mogle navući na nas mnogo više štete nego koristi, kad postoji ta nervoza evidentna, kad je reč o ponašanju velikih sila, bojim se da nekad velike sila ne donese, na primjer, neku odluku koja bi mogla da nam naškodi. Setimo se, imali smo i ranije prizivanje velike sila, imali smo to da naši ljudi se potpisuju da mole za bombardovanje svoga naroda i svoje zemlje. Tako da, bilo je svega. A recite mi, ako, evo, malo pre sam izneo konstataciju u ovom slučaju, šta god odlučimo, neće biti potaman jednim ili drugim, znači neće biti dobro. U ovom slučaju, kakvu geopolitičku štetu bismo, profesore, mogli da očekujemo prolazivši kroz ovu krizu? Pa mi u ovom trenutku ćemo biti u procepu između najmanje dve strane. Zapada koji očekuje da mi podržimo sankcije i da naša spoljna politika kao kandidata za ulazak u Evropsku uniju, mada je to dosad bilo na jako dugačkom štapu, da podržimo tu spoljnu politiku kako bi oni uvećali svoj blok i uvećali svoju osudu Rusije. I Rusiju ogolili, ostavili je bez prijatelja. S druge strane, Rusija to naravno ne bi pozdravila, naprotiv. Ono što bi bio veliki problem jeste što Rusija bi mogla prema nama, kad je reč o energentima, gasu, da se ponaša drugačije nego do sad, što bi kod nas izazvalo jako velike finansijske probleme i udare koje bi mi možda mogli da premošćavamo, ali ne, to ne može se odmah. To su neke orijentacije i sve ostalo što ide. To je ekonomska strana, plus ima i politička koja je vezana za... I onako ćemo imati inflaciju, onako ćemo imati puno toga. Ali rekao sam na početku da cilj naše vlasti treba da bude smanjenje tih problema, odnosno da gledamo da prođemo sa minimalnom štetom, jer ne možemo izbeći štetu. Ovde svako razuman zna da mi neku štetu ne možemo izbeći. Ali da gledamo da vlast dela tako da ta šteta bude što manja, najmanja moguća. Zbog toga bi po meni bilo idealno zauzeti možda obostrano kritički i dovoljno prijateljski stav prema obema stranama. Trebalo bi po meni možda... Je li to moguće? Moguće je, ali, kažem, ja to pričam sa stanovišta teorije. Jasno, kao profesor. Naravno, jasno. Ali, kažem, političari, šta se sve njima nudi, čime se njima preti, to samo znaju oni. Znate, mislim, ali ima čovjek razlog da kritikuje jednu i drugu stranu za ponašanje i treću, jel da? Ima razloga da se i prizna opravdanost postupaka svih strana, samo treba uočiti koje su to strane i to onda kao objektivno i realno mišljenje bi moglo da održi našu poziciju neutralnosti na određeno vreme. Znači, koliko nama treba da kupimo vremena, dok ne prođe glavni udar krize, čim prođe ovaj glavni udar krize, opašće i ta zahtevnost velikih sila da se mi svrstamo. Ako uspemo da prebrodimo ovaj trenutak, uspemo da isplivamo iz ovog momenta kada one najviše, kada su strasti uzburkane, kada one najviše teže, mislim, govorimo o velikim silama, da se što više zemalja svrsta iza njih, mi ćemo onda moći da nastavimo s tom politikom neutralnosti i prijateljstva koje nam je najviše koristi i donosilo, znate, što smo bili sa svima dobri. I to treba nastojati po meni održati. To bi trebao da bude po nama glavni cilj. Na taj način ćemo imati najmanje štete. Spomenuli ste koristi. Interesantno mi je da vas pitam, dakle, očekujete li možda da bismo, s obzirom na sva dešavanja oko Ukrajine, mogli da imamo i nekakvu političku korist? Zašto vas to pitam? Očekujete li da bi možda sve što se dešava u Ukrajini moglo da utiče na neke zemlje da preispitaju podršku nezavisnosti takozvanom Kosovu ili da utiče možda da odvrati neke od zemalja koje su možda nameravale da priznaju tu nezavisnost, ili će dvostruki standardi i pored kršenja, na primjer, međunarodnog prava u Ukrajini slepo biti praćeni? Pa, to bi teorijski uzev moglo da poboljša našu poziciju u odnosu na problem Kosova i Metohije, ali isto tako može se očekivati i da pogorša.
Zato što dvostruki standardi koje ste vi pomenuli nisu više nikakva tajna. Globalistički procesi su doneli između ostalog i tu vrstu ogoljavanja tih dvostrukih standarda. Nekad su se velike sile stidele tih dvostrukih standarda i negirale su da imaju dvostruke standarde. Sada teoretičari globalizacije vodeći kažu da, mi koristimo dvostruke standarde i šta nam možete, otprilike to je to. Prema tome, ja se bojim da neće velike sile se zbog toga oko Kosova i Metohije da neće promeniti one, neki svoj stav. One će tvrditi da su to dva različita slučaja. One će tvrditi da su to dva različita slučaja. Kad je reč o Kosovu i Metohiji, da je to onda bila humanitarna intervencija i tako dalje, a ovo sada da je agresija. Oni mada se to... čuju i različita mišljenja, izvinjam se, prekidam vas, ali na primjer iz Nemačkog Bundestaga smo danas čuli mišljenje da Nemačka nema pravo, kako je rečeno, dakle da nema osnovu zapravo da kritikuje kršenje međunarodnog prava u Ukrajini, kada je to isto sama podržavala u Jugoslaviji. Na pitanje koliko su jaki ti glasovi. Glasova je uvek bilo i u vreme bombardovanja tadašnje Jugoslavije zbog Kosova i Metohije, bilo je u Nemačkom parlamentu također glasova, ali pitanje je koliko su oni jaki i uticajni. Naravno, da. Ne treba stvarati preveliku nadu. Politika Savezne Republike Nemačke je potpuno u skladu sa njenim interesima, a njen interes je u ovom trenutku da sledi Sjedinjene Američke Države. I Nemačka nije u stanju, nije samo Nemačka, nego Evropa nije u stanju ni da se vojno suprotstavi Rusiji, što je Rusija svakako procenila ispravno. Evropa nije u stanju da se oružano suprotstavi Rusiji. Zato što sve evropske zemlje zajedno predstavljaju 15% NATO vojnog potencijala. Dakle, oružje, tehnika, sve skupa, to što postoji u Evropi, to je samo 15% onoga što ima NATO. Prema tome, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Australija i Velika Britanija plus Turska, to je ono što je zapravo u NATO udarna snaga, ne Evropa. Evropa je, ja to kažem figurativno, neka vrsta vojnog patuljka. Ona je ekonomski jako razvijena, demokratski vrlo unapređena, ali vojno se nije razvijala iz mnogo razloga. A s druge strane, opet, ona prati i ponašanje drugih zemalja. Ne želi da troši previše na vojne izdatke, ako ne mora. S druge strane, imamo tu i Tursku. Turska je u stvari ono što se zove pešadijom NATO-a. Ona daje 700.000 vojnika NATO-u za pešadijske i druge potrebe, ali ona to u ovom trenutku neće dati. Prvo bi tražila Gulena da isporuči Sjedinjene Države, što Sjedinjene Države neće učiniti. I zato njihova procena Sjedinjenih Država je da ne treba ulaziti u rat, jer nemate pešadiju, nemate Tursku. Ovde vrlo ne možete mnogo očekivati. Dovlačiti veliki broj vojnika ne možete, jer ih nemate, onoliko koliko ima Rusija na terenu, koja je to uz granicu. A da li sve jedno NATO možda kao savez ima najveći benefit iz svega što se dešava u Ukrajini, s obzirom na to da se govori se o tome da je NATO dobio nova krila, jer je bilo problema u prošlosti. Emmanuel Macron je govorio o evropskoj vojsci, čak i sam Donald Trump nije bio baš oduševljen NATO savezom, Nemačka također, a sad se nekako razmišlja o nekim novim zemljama koje bi mogle da uđu u NATO razmišljajući o sopstvenoj bezbednosti. Očigledno je da je NATO računao s tim da je ovo novi neki, rekao bih, novi impuls održanju NATO-a kao organizacije. Nakon bombardovanja Jugoslavije, kad se takođe pred toga se razmišljalo za 50 godina NATO-a, čemu NATO? NATO je prilično skup. On je jedan funkcionalan savez, očigledno, jer zemlje koje uđu u NATO bivaju procenjene od investitora kao stabilne i zaštićene zemlje, to povećava stepen investiranja u te zemlje i tako dalje, ali to je dosta skupo članstvo. Evropa plaća na tri načina svoje prisustvo i članstvo u NATO-u, zato što kupuje američko oružje, zatim plaća odgovarajuću članarinu i plaća sve ono što se potroši tim oružjem kad je urađeno. Recimo, u slučaju bombardovanja Jugoslavije, Evropa je platila svaku bombu, svaki metak koji je pao ovde na našu teritoriju, to je platila Evropa. Znači, onda to u Evropi, znate, koja najviše vodi računa o ekonomiji, budi neka osjećanja da možda NATO i nije neophodan, ali sad je NATO na delu
potpuno uveren da time opravdava svoje postojanje. Međutim, ako NATO ne bude sada pokazao celishodnost svoga postojanja, jer se otvara pitanje šta sad radi NATO. Rusija je ušla u ono što smatra nezavisnim državama po njenom priznanju u te dve pokrajine i ona tu deluje vojno. Ali šta radi NATO? Gde je tu NATO? Jasno. I onda će se neko u Evropi sutra možda baš poslužiti tom argumentacijom i kaže a šta je NATO uradio? Dakle, zavisi će od rezultata. Rano je da se govori nešto o sudbini NATO, zato što je zavisi će sve kako će se završiti ova cela priča. Za sada nema izgleda da se Rusija povuče. Rusija na terenu nema same uspehe kao što se to ovde smisli. Ovde na nekoliko pravaca ruskog nadiranja su ruske trupe zaustavljene. I postoje i ruski gubici koji su evidentni. Jasno, mada nije to tako lako ući. Mada je predsednik Zelenski zatražio razgovor sa Vladimirom Putinom, on je pristao na taj razgovor upravo zato što su ruske trupe, kako se navodi, zauzele aerodrom u okolini Kijeva i došle, dakle, nadomak samog centra grada. Hoću vas pitam, profesore, pošto nam se bliži jako vreme, kraju emisije, hoću da vas pitam, dakle, vezano za Zapadni Balkan, ima li straha da će ovo što se dešava u Ukrajini da se prelije na Zapadni Balkan? Interesantnu izjavu je dao Zoran Milanović vezano za to danas. Ja ću ga i citirati. On je kritikovao Srbiju i njen odgovor na krizu i naveo da ni Srbija ni Republika Srpska nisu u mogućnosti da izazovu promene na Balkanu. I sad ide citat. Beograd se igra, čekaju da Rusi uđu u Kijev. Beograd je slab. Šta će da napadnu? Kosovo? Čime? Vodenim pištoljima. Kako komentarišete tu izjavu? Ne, ovo je jedna politička izjava koja nema mnogo ni smisla, delo je dosta brzopleto. Milanović je čovjek koji daje smele izjave, poznat je po tome, koje su često i neprijatne po one koje pominje, ali ovo sada je potpuno bez veze. Kao, znate, Beograd ne namerava da napadne Kosovo i Metohiju, to je jasno. Tamo postoje međunarodne snage, to je, nama u ovom trenutku to ne pada sigurno na pamet nikome u Srbiji. Kad je reč o tome, mislim da su to njegove špekulacije, prosto atraktivnost. Ništa Beograd ne čeka da Rusija uđe u Kijev. Zašto bi to Beograd čekao? Beograd prati. Mi ovde pratimo situaciju kao i mnogo drugih malih zemalja. Mi pratimo i gledamo sa zabrinutošću. I ono drugo što ste pitali, preliće se svakako situacija u Ukrajini, se već prelive, ja kažem već na ekonomskom planu, mi moramo... Ne možemo izbeći sudbinu ostatka sveta, naročito sudbinu Evrope, gde će se to mnogo više osetiti nego recimo u nekakvoj Australiji, koja živi od ruda i koja se nije čak ni velika svetska kriza dotakla mnogo, iako Australija se pretvarala da je pod udarom krize. Hoću da kažem, mi ne možemo izbeći ono što se događa u Ukrajini da se ne tiče nas, ali možemo izbeći da se destabilizuje Zapadni Balkan. Možemo izbeći, dakle, bilo kakvu krizu koju bismo brzopleto otvorili, ovde, političku ili neku drugu. S druge strane, moramo imati jako dobru diplomatsku akciju koja bi sprečavala da sad neko treći zloupotrebi ovu situaciju u Ukrajini i da sad pokuša da reši na brzinu neke stvari koje se tiču Kosova i Metohije i Republike Srpske. Zato što mi ne treba da budemo gubitnici u ovom slučaju. Mi treba da budemo pažljivi posmatrači koji nastoje dostoje, očuvaju svoju neutralnu poziciju. Prema tome, ne treba ni sada da popuštamo, da nešto dozvoljavamo u ime nekakvog mira, apsolutnog, ako je na to Milanović uopšte mislio. Ali po meni, znate, on povremeno mora da da neku izjavu kao političar koja se tiče Balkana, da pokaže neko nezadovoljstvo prema Beogradu. Taj produženi triumfalizam Hrvatske je pomalo smešan, znate, karikaturalan je, da ne možete slaviti pobedu Partizana ili Zvezde 20 godina ili 15 godina. To možete pominjati, ali ne možete od toga praviti svoj dnevni politički govor kao što rade hrvatski političari. Mislim da malo, da će i oni shvatiti to i da će se hrvatski birači malo i zamoriti toga. Ja sam siguran da u Hrvatskoj ima mnogo pametni, dobronamerni ljudi koji teže miru kao što to teže i u Srbiji.
I što više budemo govorili o miru, bilo bi dobro da hrvatski političari, pa i Milanović i tako dalje, se okrenu što većem procentu saradnje sa ovih naših naroda, koji imaju i mnogo toga zajedničkog. Imamo mi mnogo toga što nas je činilo povremeno strašnim neprijateljima, ali imamo mi i toga mnogo zajedničkog i dobrih uspomena i kulture. Hajde da radimo malo na tome u ovim teškim vremenima. Bilo bi mudrije rukovodstvima na Balkanu da traže mostove saradnje. Sada svi mi treba da budemo što više mirni i da ne dozvolimo da od nas naprave drugu Ukrajinu, kada reče o Balkanu. Videli smo kako je to bilo. Jasno. Time ćemo završiti. Hvala vam, gospodine Simenoviću, što ste odvojili vreme i bili gost televizije B92. Hvala vama. Ostanite sa nama. U nastavku gledamo, odnosno slušamo, kako ukrajinska kriza utiče na svetsku ekonomiju. Dobar dan još jednom svima koji su od ovog trenutka sa nama. Na koji način će svetska privreda izaći iz krize u Ukrajini i kako će sve to uticati na male ekonomije poput naše? Razgovaram između ostalog sa profesorom doktorom Draganom Đuričinom. Gospodin Đuričin, dobar dan i vama i dobrodošli. Poštovanje. Ajde da krenemo od svetske ekonomije. Dakle, sankcije Rusije uvela Evropska unija, uvela Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države. Koliko će sankcije koje su trenutno na snazi da pogode rusku ekonomiju, odnosno, mogu li dugoročno da nateraju Vladimira Putina da napusti Ukrajinu? Mislim da su stratezi Ruske federacije bili svesni da u slučaju vojne intervencije će Zapad uvesti sankcije. I oni su to ukalkulisali i očigledno se nisu držali te pretnje, jer su sankcije došle, a oni nastavljaju sa vojnom operacijom. Rusija je očigledno geopolitičke interese stavila na vrh agende. Očigledno želi da podnese ekonomske troškove intervencije koji su ogromni da bi ostvarila svoje geopolitičke ciljeve. S druge strane, Zapad bi mogao da uđe u veliki problem sa sankcijama, jer su sankcije dvosekli mrač, jer to nisu samo sankcije prema recimo 100 najbogatijih ruskih industrijalaca i prema 5 banaka. To su sankcije koje pogađaju njihove privrede. Imajte u vidu činjenicu da je grupacija visokih tehnologija u Americi razgovarala na najvišem nivou sa vladom Sjedinjenih Američkih Država o izuzeću aluminijuma iz sankcija, jer aluminijum je metal visoke tehnologije. Videli ste da postoji komešanje oko Swifta, oko softvera za međubankarska plaćanja, obzirom da je Rusija nastavila sa isporukom sirovine i repromaterijala, to se plaća preko banaka. Govori se da bi mogla da bude isključena iz Swifta. Ako bude isključena, onda to znači da će biti ono ko može duže da izdrži, jer zapadna industrija teško može da izdrži bez energenata, sirovine i repromaterijala koji dolaze iz Ruske federacije, a pitanje je da li država sa 600 milijardi rezervi u zlatu, kao što je Ruska federacija, također koliko može da izdrži sankcije kada trgovinska razmena prestane. Ali imajte u vidu jednu činjenicu. Sve što se nalazi na istok od Urala, to su glavne svetske rezerve u celom Mendeljevom sistemu sa ogromnim količinama. Energenti, minerali, plemeniti metali. Verovatno široj javnosti nije poznata činjenica da je najveći energent koji se nalazi istočno od Urala drvo. Zanimljivo. Obzirom da su ogromna prostranstva šuma. Također, novi resurs posle klimatskih promjena je obradivo zemljište, obzirom da se temperatura
promenila, prosečne temperature su promenile i Sibir može biti nova žitnica. Prema tome, dugoročno gledano, metali koji su potrebni za industrijsku proizvodnju u Evropi se nalaze istočno od Urala. Zapadno od Urala nema ničega. Malo uglja i poneko nalazište plemenitih metala, ali nema u takvim količinama, uključujući i energente, gde bi Evropa mogla da bude samo održiva ekonomija. Prema tome, to je strateško pitanje. Po meni, pitanje je koliko će ovo trajati. Ovo liči na Blitzkrieg. Putin je i ministar inostranih poslova su izjavili da oni žele da demilitarizuju Ukrajinu i da denacifikuju Ukrajinu i da ljudima pruže slobodan izbor i da je to cilj njihove operacije, ne okupacija, ne priključenje Ukrajini i tako dalje. Vidjet ćemo, ako je to zaista cilj, to znači da će operacija kratko trajati, a posle toga se ulazi u zonu pregovora i vidjet ćemo šta će iz toga izaći. Ako operacija bude dugo trajala, svi će izgubiti. Ajde da se vratimo na sadašnji trenutak. Dakle, šta se trenutno dešava sa berzama i finansijskim i robnim? Pa to se uvek tako dešava kada je geopolitička kriza u pitanju. Pre svega akcije visokorizičnih kompanija padaju, obveznice država rastu i energenti idu u nebo. Nafta je došla juče na 1600 dolara za barel. To je istorijski maksimum. Nikada nafta nije bila 1600 dolara. Ako se sećate, u predvečerje krize 2008. godine, koja je inače karakteristična, znači pre nego što ekonomija uđe u krizu, najveće su cene sirovina i repromaterijala. Bloombergov indeks 17 tih bitnih sirovina i repromaterijala, tada je najviše. Tada je nafta bila oko 1350 dolara. Sada je 1600 bila juče. Tako da je to ogroman skok i pazite, ne zna se, ne zna se dokle će to rasti i šta je granica. Više i nebo nije granica, znate, kada su energenti u pitanju. Tako da... A cena gasa? Gas prati cenu nafte. Tu čak postoji i u pregovorima neka formula odnosa između nafte i gasa. Rezerve gasa u Evropi nisu značajne. Prema tome, kada one budu istrošene, dolazi nova panična epizoda, to znači rast cena. E sad, ajde kada gledamo to na posletku, ko će iz svega ovoga najviše profitirati? Dakle, posmrtno laički Severni tok 2 je zaustavljen, ne znam, dolar raste, američki gas čeka na isporuku nekako, da li se zaključak tu sam nameće? U ovakvoj krizi niko ne dobija. Niko ne dobija. Posebno ne ekonomije. Mi smo sada u situaciji da pored klimatskih promjena, koje su očigledne, ja bih rekao klimatske krize, i COVID krize, mi imamo još jednu makroekonomsku varijabilu sa najsnažnijim dejstvom, to je geopolitika. Vidite vi koliko geopolitika u dva dana, pazite, ovo se dešava dva dana, u dva dana promeni odnose na svetskom trgu sirovina, repromaterijala, finalnih proizvoda i investicija. To su ogromne promene. I pojačava se strah, uzdržano, zaustavljaju se projekti, ekonomija je ogroman gubitnik. Geopolitička igra, znate, ja nemam ekspertizu za takve procene, ali očigledno je ova intervencija iz geopolitičkih razloga i očigledno je ova intervencija izraz potrebe Ruske Federacije da pokaže svoju vojnu superiornost, da pokaže da ima i hardver i softver kada su vojne operacije u pitanju. Posebno imajući u vidu činjenicu da je ova intervencija ocenjena ne kao invazija,
već kao vojna intervencija od strane Narodne republike Kine, a to je druga supersila i u vojnom i u ekonomskom smislu, ali u usponu. Tako da ovde je geopolitički šah. Da li će neko biti matiran, da li će se završiti ovo remijem, mislim da ćemo brzo videti, ali su ekonomske posledice dugoročne, odložene i nepredvidive. A gde je tu, profesore, naša ekonomija? Dakle, kako Srbija ulazi u krizu za koju se, kako sami kažete, ne zna koliko će trajati i šta u tom smislu očekuje našu privredu? Mi smo mala, uvozno zavisna, otvorena ekonomija koja je pri tome još i kontinentalna, znači nema izlaz na more. Mi smo, zahvaljujući programu fiskalne konsolidacije, uspeli da se oporavimo kada je rast u pitanju, da smanjujemo output gap koji smo nasledili iz 90-ih godina, da se praktično uspravljamo. COVID kriza nas je zaustavila iznenađujuće simbolično sa manje od 1% negativnog rasta u prvoj godini krize i sa, rekao bih, senzacionalnim rastom od 7,5% u drugoj godini krize, pri čemu su makroekonomski bilansi popravljeni. Oni nisu senzacionalni, ali su popravljeni. Znate, što je veliki uspeh u ovoj strukturnoj krizi kakva je ova. Problem za nas je inflacija. Međutim, ona je još uvek u zoni ispod hiperinflacije. Ona je uvezena i za sada je pod kontrolom. Ono što je Narodna banka najavila delovalo je kao razumno u smislu da će se odgovarajućim merama ekonomske politike zapravo pokazati da je inflacija uvezena i tranzitorna, da nije strukturna. Može li se ona, profesore, u ovom trenutku projektovati na nekom nivou? Jako teško. Jako teško, jer vi možete da pravite 100 scenarija. Ali kakva je korist od 100 scenarija? Jer, pazite, stvari se mogu, znači dužina scenarija, intenzitet promjena, relativne cene, jako teško. Ono što je sigurno, to je da je ogromna nestabilnost iza brega i da će se to veoma brzo preliti i znate kako naš narod kaže, gde se konji biju, ždrebat pada. Dakle, velike ekonomije imaju svoje strateške resurse, imaju svoj ugled, recimo jedan od značajnih elemenata ugleda svetskih ekonomije, da mogu da štampaju novac. Mi ne možemo da štampamo novac, mi radimo po principu čvrstog budžetskog ograničenja, mi raspolažemo s onim što raspolažemo i mi, da bismo opstali i prosperirali, mi moramo da baziramo našu novu industrializaciju na stranim direktnim ulaganjima i progresivnim tehnologijama industrije 4.0. Normalno, pri tome da vodimo računa i o zelenoj transformaciji, jer ja duboko sam uveren da je zelena transformacija razvojna šansa za Srbiju, a ne pretnja. A pričat ćemo nešto kasnije i o tome. Dakle, o toj zelenoj transformaciji s obzirom na sva dešavanja, na poskupljenje cene energenata, odnosno gasa i tako dalje. Ono što me zanima u ovom trenutku, s obzirom da govorite, da ste spomenuli privredni rast, da li se s obzirom na sva dešavanja sada menjaju i te projekcije, dakle projekcije privrednog rasta? Ja mislim da je sada važno da mi nastavimo na agilan način. Da pokušamo da, što Vojvođani kažu, ne marimo koliko god možemo. Znači da naše planove pokušamo da ostvarimo. Da ne budemo paralizovani ovim negativnim razvojem događaja. Već da pronalazimo rešenja da se na maksimalan način prilagodimo situaciji. Mi smo osuđeni na rast, jer
direktno i indirektno, COVID trošak u prvoj godini krize zahteva složenu stopu rasta u narednih 5 godina od 21. kao početne godine od 2,8%. A COVID trošak indirektno i direktno u 2021. godini, obzirom da su davanja u privredi bili manja, nešto su bila manja i davanja u medicini, zahteva složenu stopu rasta u narednih 5 godina od 2,4%. Znači, mi da bismo amortizovali gubitak po osnovu COVID-a, jer imajte u vidu da je preko 8 milijardi eura iz naših sredstava uneseno finansijske infuzije u privredu i da su troškovi u medicini enormno porasli od kapitalnih ulaganja do tekućih troškova, nabavke testova, lekova, specijalnih uređaja i tako dalje. Mi moramo to rastom da kompenziramo i ako možemo prevaziđemo kako bi otvorili razvojnu perspektivu za nove generacije. Znači, mi moramo da se prestrojimo u hodu. Znači, ne smemo da se predamo, moramo da pronalazimo rešenja i da u tim rešenjima pre svega gledamo ekonomske efekte. Ja moram da kažem da mnogi smatraju da mi u ovom kontekstu imamo sva rešenja u praznom skupu. Odnosno, mi nemamo rešenja. Ja mislim da mi nemamo optimalne rešenja, ali možemo pronaći drugo najbolje rešenje za nas. U smislu... Govorite konkretno o ovoj krizi. U ovoj krizi, što manje oštećeni. Da bi, šta bi to značilo? To bi značilo da gledamo da neto efekat hendikepa i prednosti od odgovarajućih političkih odluka sa geopolitičkim implikacijama najmanje loše utiču na imperativ rasta na koga smo mi osuđeni da bi preživeli. Znači, konkretno, znači, ne bi trebalo uvoditi sankcije Rusije, da to prevedemo onako laički na narodni jezik, ako to možemo tako da kažemo. Znači, ne smemo u ovom trenutku sebi da dozvolimo da, ako sam vas dobro razumeo, da uvedemo sankcije Rusije i da ostanemo bez gasa po povoljnoj ceni. Ja moram ovako da vam kažem. Postoje racionalni i iracionalni razlozi. Pri čemu imajte u vidu da su ljudi, to su behavioralni ekonomisti odavno dokazali, uglavnom iracionalni. A ne da imamo homo ekonomikusa koji donosi racionalne odluke. Ljudi su iracionalni, nekonzistentni. Imaju različit odnos prema riziku i prinos. Boje se više rizika, gubitka, nego šanse da dobiju kada preuzimaju investicione i druge preduzetničke poduhvate. I ja ovako mislim. Racionalno za nas je da ne uvodimo sankcije Rusiji, Ruskoj federaciji. To je racionalno zbog toga što mi imamo ogromnu uvoznu zavisnost kad su energenti u pitanju i pri tome imamo jedan korektan odnos Ruske federacije prema nama i kada je gas u pitanju i kada je nafta u pitanju, ali boga mi i kada su investicije u sektor koji bazira na nafti i gasu. To nije zanemariva stvar. Također iz geopolitičkih razloga mi imamo zemlju koja je konzistentno u poslednje vreme zajedno sa Kinom brani naš geopolitički interes da naša zemlja bude ono što je definisano njenim ustavom. Znači, celovita Srbija. To je racionalni razlog. Ono što ja takođe mislim zbog onog iracionalnog dela, taj racionalni razlog takođe treba da bude uklopljen u iracionalni razlog. Ja mislim da većina stanovništva Srbije doživljava ruski narod kao prijateljski narod. Tako da ova prva odluka da ne uvodimo sankcije, mislim da će imati i širu podršku u bazi stanovništva. Normalno, postoje ljudi koji ne misle tako. Međutim, svaki nagli zaokret prema zapadu
i prema njegovim interesima može da nas dovede u situaciju da smo zaglavljeni između dve opcije. A kada ste zaglavljeni između dve opcije, onda trpite pritisak obe strane. Znači, gubite na obe strane. Jasne, jasne. Mi se očigledno moramo opredeliti, jer Zapad, kad kažem Zapad, mislim na Evropsku uniju i na Sjedinjene Američke Države, pre svega, ali boga mi i Britaniju, i Commonwealth, Zapad insistira na unisonim merama. Pri tome ja nisam siguran da li Zapad može da kompenzira izgubljenu dobit koju mi imamo ukoliko bismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Ruska federacija će trpeti razne posledice negativne ove situacije i samom činjenicom da je bankarski sistem uglavnom u rukama zapadnih banaka i ako se prekine SWIFT, već su sankcije prema licima i prema pet banaka, to znači da smo se mi već našli u režimu sankcija. Mislim da nije potrebno pozorište da sad mi pokazujemo kako smo unisono uz Zapad, jer u krajnjem slučaju i Zapad nije unisona struktura. Jasno. Tako da ja ovako razmišljam, ali uopšte ne znam da li je to ima smisla, s tim da mi se sviđa da nismo brzopletlo doneli odluku, jer na stolu se zna šta je, tako šta su prednosti, šta su slabosti. Dobro je da je širok broj ljudi uključen u to i što ćemo posle dva dana doneti odluku. Ići će nam u prilog ako kriza bude kratkotrajna, jer mislim da će mnogi zaboraviti eventualno naš stav da budemo proevropski, ali da ne budemo protiv Rusije, Ruske federacije. Dobro, imamo još dva minuta vremena. Hoću da vas pitam vezano za zelenu agendu. Dakle, šta je sa zelenom agendom? Šta je sa planiranim prelaskom na zelenu tehnologiju i u svetu i u kod nas? Obzirom da cene energenata divljaju, govorimo o gasu. Dakle, ispravite me ako grešim, ali prema projekciji svet negde ima još 3 godine da zaustavi rast temperature, je li tako, ako se ne varam? Šta će onda biti ako dođe do većeg rata? Ima još otprilike do kraja decenije da temperatura ne pređe 2 stepena, ali da ne ode mnogo preko 1,5 stepen Celzijusova u odnosu na preindustrijsko doba. Znači, u pitanju su ogromne ulaganja. A kad imate ogromne ulaganja, onda imate novi razvojni program za svetsku privredu, koji je potreban, jer svetska privreda je, bar kad su ove zemlje sa zapada, visoko finansijalizowana i bazirana uslugama. Znači, deindustrializowana privreda ne može da održi ritam održivog i inkluzivnog razvoja. Dakle, po validnim procenama mi do kraja decenije imamo šansu da zaustavimo globalno zagrevanje kao planeta i za to je potrebno, pazite sad ovu cifru, između 35 i 40 hiljada milijardi dolara godišnje. Godišnje? Godišnje. To su stravične investicije. Te investicije može čak da finansira postojeći finansijski sektor, čiji je kapital u ovom trenutku oko 350 hiljada milijardi dolara. To je znači godišnje 12% kapitala postojećeg finansijskog sistema, to su banke i osiguravajuće kompanije pre svega. Međutim, obzirom na rizičnost projekata, moraju se uvesti i nove politike i nove institucije. Recimo, jedna od novih institucija je budžet održivosti, koji za razliku od budžeta države koji bazira na keš osnovi, bazira na proceni pozitivnih i negativnih eksternih efekata. Finansiranje tog budžeta bi se moglo uraditi prema ekspertima Svetske akademije nauka i umetnosti na bazi emisije dugoročnih obveznica visoke kamatne stope koje garantuje država. Te obveznice bi mogle da kupuju upravo te banke, jer to je sigurno ulaganje, i osiguravajuće kompanije. Tu su i druge mere.
vezane za, pored ovih zelenih obveznica, za zelene kredite, mere koje su vezane i za razne vrste subvencija i tako dalje, uključujući čak i zelena kvantitativna olakšanja. Znači, ono što je bio glavni problem prethodne krize, da ste emitovali novac i davali bankama, sada se daju predlozi da se emituje novac i daje za zelenu transformaciju. Samo radi cifara koji su za nas aktuelne, COP26 u Glasgowu je predvideo 100 milijardi dolara pomoć za zemlju u razvoju. Mi smo jedna od tih. Ako bismo godišnje dobili 1 milijardu, to je veliki input za naš zeleni budžet. Evropa je predvidela, i to godišnje, Evropa je predvidela 100 milijardi eura u narednih 5 godina za istočnu i centralnu Evropu, da i mi pripadamo. Dakle, postoje sredstva na makronivou, model finansiranja sam vam skicirao. To može biti velika prilika da mi transformišemo našu ekonomiju, poboljšamo ekološku situaciju i obezbedimo održiv i inkluzivan razvoj. Profesore Đuričin, hvala vam na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana i prijatan vikend.